U narednim minutima predstavljamo vam one koji dolaze. Viktor Davidović je osvojio prvu nagradu na konkursu književne omladine, koji je mnogim poznatim piscima odredio životni put. Viktor Davidović je absolvent više trenerske škole, zaljubljenik u pikado, šah, psihologiju i povrh svega pisac. I to ne bilo kakav, već najbolji. Tako bar tvrdi žiri književne omladine Srbije. Za roman Drvolešnika na nedavno završenom konkursu osvojio je prvo mesto u kategoriji roman godine. Iako nije imao velikih očekivanja, jer kako kaže, ničemu u životu se ne treba previše nadati, njegov roman Prvenac pobrao je sve simpatije. Ne računajući pismene sastave u srednjoj školi kontrolne srpskog jezika, ovo je nešto prvo što sam napisao. Krenuo sa jednom rečenicom, sa prvom rečenicom, završio sa poslednjom na 260 i nekoj strani. Prije kad neko oseti da ste uradili nešto dobro, prije kad prosto neko prepozna neku priču, neku emociju ili neku poruku iz toga što ste vi napisali, iz toga što ste vi uradili, to je ono što ima svoje mesto negde ovde. Ovaj psihološki roman govori o sasvim običnom mladiću i paralelnim svetovima u kojima se našao. Roman je nastajao pune dve godine sa manjim ili većim pauzama, a za to vreme sestra je bila najveći kritičar. Sada, kada i drugi imaju priliku da pročitaju njegovo delo, pristižu samo pohvale. Utisci za sada mene lično iznenađuju, jer posebno što je roman Prvenac, ja sam očekivao da kritike onako budu malo oštrije. Međutim, ono što onako čitaoci kažu da je knjiga onako, što se kaže, prilično pitka i dosta čitljiva, znači stil im se dopada. Ideja kao ideja im je svakako nova. Za pisanje mu ne treba mnogo, samo njegova oaza mira u kojoj mu društvo ponekad pravi pas Neo. Volio bih da kažem da pišem recimo pored kamina u nekoj brvnari na vrhu Alpa, međutim to bi svako bila romansirana verzija. Prava verzija je da u stvari svoj kabinet, uslovno rečeno, imam ovde na terasi, tu su mi na kraju krajeva svi uslovi. Ne tražim mnogo i ne treba mi mnogo papir, olovka, 100 stolica i samo malo tišine i u suštini to je to. Posle uspešnog romana Prvenca usledile su kratke priče, a trenutno Viktor radi na novom psihološkom romanu. Do sledećeg viđenja obećao je gotov roman i ko zna, možda još neku nagradu.